Steliti se čini jadnom, vidi kaki si zarozan. Da ti mene nije bilo, ne bi znao poput od ideš bez smradu. Dva dana si iste čarape nosio dok mene nisi upoznao. Smrdljivko, nemoj više da si mi pomenuo oca i majku u ta prljava usta, nemoj da si ih uzo, jesi čuo? Moji srednji dobri pošteni ljudi nisu rasipnici kao tvoji, što boluje od kompleksa niže vrednosti. iPhone će onda nosi u 60 godina iPhone. On zna šta je iPhone, kad bi udarila šamaru, ubila bi ga. Šta me gledaš? Šta me gledaš? Pa znam ja vrlo dobro da ti sediš na dve stolice. Vrlo dobro ja znam, meni pričaš jedno, a njima pričaš drugo. Što im bre prenosiš šta se dešava u našu kuću? Što oni mora sve da znaju? Što oni mora da znaju svaki dinar gde smo mi potrošili? A? Jel ti znaš, vodiš njihovu evidenciju? Pa ne znaš, druškane, ne znaš. Nemoj da sam te čula više. Od sad, od danas, odluči da li ćeš da planiraš život sa mnom ili sa mamom i tatom. Treba da te bude sramota. Šta radiš to? Ništa što. Ništa, gledam televizor. A ja rekao, pričam sama sa sobom ili ti došao neko? Ma jok bre Bože, ti si to prečuo, pa nisam valjda toliko prsno pričao sama sa sobom, svašta.